Nina, zadovoljstvo je. Da se srećemo na ovako jednom lepom mestu. Doduše, ne igrate rukomet, već devojke igraju fudbal i čini mi se da se dobro zabavljaju. Ovo je negde i početak priprema za predstojeću sezonu. Ona će po svemu sudeći biti mnogo drugačija od svih prethodnih, potpuno razumljivo. Epidemija je u toku, pitanje je kada će sve negde da utihne i kada ćemo se vratiti nekakvim normalnim aktivnostima, ali eto da počnemo, ali ne gubi se nada da se svi negde trudimo da bude koliko je moguće normalno. Dobro, hvala vam što ste došli da ispratite naš početak, jeste, kao što ste rekli, hvala Bogu, eto da se vidimo, za sada je to na otvorenom. Danas je bio mali razgovor sa igračicama i eto čisto zabava, prvi trening je u toku ove nedelje, će sasvim lagano da bude, ali ipak je ovo ostavilo traga 5 meseci, pitanje je koliko ko je radila, mi nismo imali mogućnosti dati sami karantini i sve ostalo, posle toga smo nešto kao planirali da krenemo i sa letnjom školom sa devojčicama i malo sa prvom ekipom, međutim opet je taj drugi talas naišao i onda smo stopirali sve. Naš rukometni savez je imao sastanke, donosio neke odluke, pomerao je prvenstvo, trebalo je krajem septembra, sad su pomerili za 10. oktobar. Naravno, to još uvek ništa nije zvanično, nama još uvek dvoranski sportovi nisu dozvoljeni, zavisi od kriznog štaba, od konsultacije sa stručnim licima, lekarima i naravno Ministarstvo omladine i sporta kad bude to, da tako kažem, aminovalo da možemo da uđemo u dvoranu. Kažem, ova nedelja će biti neko ovakvog tipa, da se čisto vidimo posle cele ove situacije, jesmo se viđali ovako, čuli, hvala Bogu, nijedna nije imala problem u ovom periodu kad je trajao taj virus, tako da možemo, pa ćemo tamo sledeće nedelje krenuti već 2 puta dnevno, malo to opet ne toliko jako, jer moramo fizički jako dobro da se spremimo, veliki je razmak, velika je pauza i da ne dozvolimo da dođe, ne daj Bože, do neke povrede, pa da nam se to možda obije o glavu. Ali pretpostavljam da ćete, bez obzira na to što se negde čeka, povratne informacije od Rukometnog saveza i od mera koje će Republički krizni štab da donosi narednih meseci, treba da počne škola, moramo da se koliko toliko vratimo u neke normalne tokove, da se trenira kao da je sve normalno, pretpostavljam da je tako. Da, naravno, imamo alternativu, znači svakako je uvek pripremni period trčanje na keju, na polju, kombinujemo sa ovim fudbalskim terenom i već ta fizička sprema koja je svakako, opšta fizička sprema mora da se odradi na polju, posle toga imamo tu neku rezervnu varijantu, ako još uvek ne može da se uđe u dvorani, a već trebamo da krenemo sa loptom, sa tehnikom, sa nekom taktikom, imamo i dosta devojčica koje će od sutra početi sa nama ovde iz podmlatka da budu, njima svakako treba što veći rad sa loptom, to nam je alternativa omladinski stadion, tako da mi svakako imamo sve pripremljeno, ako se u tom nekom periodu i dozvoli ulazak u halu, naravno još bolje. Ali kažem, ako i ne bude tako, da se mi pripremimo, možda će negde u septembru, krajem septembra reći da mogu dvoranski sportovi. Ja još uvek mislim da će to biti sve bez publike, čak i ako nam se dozvoli, ipak je ovo kontaktni sport, mnogo je kontakata, mnogo je tog nekog dela da je verovatno si oni malo plaše da nam to dozvole, vidite, da fudbal je ono što je na otvorenom. Ali kažem, iskoristit ćemo sve blagodeti, znate, već sportske terene imamo previše, naš kej je pogotovo za takve ove, a sa loptom i sve ostalo koristit ćemo omladinski stadion, tako da ja mislim da ćemo mi do tog nekog 10. oktobra da svedemo to baš lepo, da skockamo, bilo bi još i super da možemo neku prijateljsku utakmicu da odigramo, ali to o tom potom stvarno već ne znamo ništa, znate i sami rekli ste i malo pre da je to sve nepredvidivo, ali mi se spremamo kao da će sve biti u redu. Ovde vidim dobro poznata lica, šta se menja u sastavu, rekli ste bit će devojčica iz podmlatka, ali da kažemo kostur ekipe čini se nepromenjen. Kostur ekipe, da, tu mislim vidite sad i Anitu Čampu, naravno ona rekreativno uvek dolazi sa nama, ništa nije najavila, tu su par ovih devojaka koje nisu prošle godine trenirale, sem Anita Drinić koja nam se vratila, one zbog posla ne, ali ovako svakako im dozvoljavamo da dođu sa nama, jer nama i trebaju tako te igračice da se istrče, da igraju, a za novu se zonu, kažem, imamo dosta devojaka i koje rade, treba da bude izborna skupština koja će sesti sa svakom od njih da pregovara, da razgovara, pa da se čujemo tamo negde možda za 10 dana, mislim da će to biti sve rešeno i da ćemo otprilike znati šta i kako dalje. Kada je izborna skupština?
Pa ja to još uvek ne znam, trebali bi, malo pre sam vam rekla da vas sačekaju da vide, čekaju se završetak odmora, sve da se to skupe ljudi, da ipak izborna skupština treba, druga stvar, bit će puno ljudi, ne znamo ni da li smemo u nekom zatvorenom prostoru koliko ljudi treba da bude, tako da i to malo čekamo, da se stiša ova situacija, verovatno će neki nadležni moći da nam kaže, mi nemamo gde na otvorenu izborna skupština, opet nije za otvoreni prostor, znate i sami. Tako da sve ovo malo se prolongira, ali mi smo svakako status quo imamo, svijeli smo, eto, čak i devojkama istekli ugovori, ali mislim da će to sve biti okej. Mi smo morali nekako, eto, na neko pristojno vreme da krenemo da bi odradili sve to što je u nekom planu i programu za pripremni deo letnje sezone. Kažem, mi smo leti imali po mesec i po najviše neke pauze, pa je posle bilo teško vratiti se u taj neki proces. Znate, leto je kupanje, skitnja, ali ovo je baš stvarno previše, tako da možda smo i malo ranije, ali bolje. Nina, možemo samo da zaokružimo, da kažemo, u ovoj fazi onako kako, jer vrlo teško je planirati čak i 10-15 dana unapred, sve zavisi od toga kako će epidemija da odmiče, da li pada broje bolesti, da li će da se ublažavaju mere. Nekakva, da kažemo, ocena sezone koja je pred vama ili je rano uopšte negde i analizirati protivnike koji su u ligi u kojoj igrate? Pa znate šta, mislim da je prerano i mislim, moje neko mišljenje je da će tu dosta tumbanja da bude, dosta ekipa, što finansijski, što sa ovim planom, ja se čula s kolegama, evo prvi nam je Bela Palanka gde smo i jako sarađivali tesno i zajedno smo čak neki treninge odrađivali, kod njih je vanredna situacija, njima još uvijek i zabranjeno da bilo šta krenu sem fudbala, tako da oni na otvorenom ne može da krene još da radi. Ja jedino što sad u ovom trenutku mogu da vam kažem da ćemo mi sigurno opštu fizičku spremu da odradimo onako kako treba. Posle toga rad sa loptom i ta neka tehnika, taktika, koliko je to moguće da se odradi na omladinskom stadionu, pokušaću, jer znate, mi smo ranije igrali na betonu, naše generacije nama nisu smetale podloge, ali su ovo deca koje su navikla na parket, koje su navikla na salu, ali kažem i to je neka alternativa. Znači, mogu da vam pričam o tom nekom delu spremanje ekipe i opšte fizičke spreme. Što se tiče prvenstva, kažem vam, jako će biti teško. Mnoge opštine imaju zabranu prebacivanja novca, mislim da će i mnoge ekipe i Super A, Super B imati problem, dovođenje igrača, sve je to stopirano, niko ne sme ni da razgovara, to je možda su neki preliminarni razgovor, nikako definitivni. Tako da nemojmo da idemo tamo tako daleko, ja samo eto da one budu zdrave, da se sačuvaju, da odradimo ovu fizičku, opšte fizičku spremu kako treba, da se one spreme, da ne dođe, ne daj Bože, do nekih povreda, a posle ćemo već videti, ja mislim za 20-ak dana da bi to sve trebalo već i da se zna. Hvala još jednom i mnogo uspeha u radu. Hvala vama puno.